Ovako spremljene na ovaj način imaju zaista neki poseban šmek i ovo. Evo svima, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazat ću vam jedno preukusno jelo sa paprikama u jogurtu. Pa ukoliko imate paprike, ostanite sa mnom i napravite ovo fantastično ukusno jelo koje sigurno do sada niste probali. Paprike najpre dobro operite sa vodom, a zatim ih sa jednom čistom i suvom krpom obrišite dobro od vode da budu potpuno suve i čiste. Kada ste to uradili, spremite tiganj, pa na dno tiganja sipajte ulje po vašem ukusu. Ja koristim u ovom slučaju maslinovo ekstra devičansko. Vrlo malo sam sipala na dno tiganja i sada ću da premažem sa četkom. Zaista nema potrebe da preterujete sa uljem. Eto, dodat ću još vrlo malo i to je to. A zatim ovako čiste i suve paprike poređajte. Ja sam ovdje imala ukupno 8 velikih babura paprika. Iako bi bilo dobro da sam imala recimo crvene ili zelene paprike, ali i ove će da posluže. Odnesite ih na ringlu i na dosta jakoj vatri, ne na jačoj, nešto niže od jače. Pecite sa jedne i druge strane 20 minuta. Zavisno koliko su vam debele paprike, toliko će vam i vremena trebati da se ispeku. Zato kažem, gledajte da budu što tanje da biste ih brže ispekli. Pecite ih pokrivene sa poklopcem da vam ne bi prskale jer su one unutra ipak imaju u sebi vode. Sada pravimo preliv. Potrebno je da uzmete 3 velike kašike kisele pavlake u koje ćete dodati 200 ml jogurta. Ja ovdje imam malo gušći jogurt i dodala sam malo peršuna i soli po ukusu. Zatim ovdje koristim 5 čena belog luka. Beli luk koristite naravno također po vašem ukusu u zavisnosti koliko volite. Dobro ga izrendajte ili isecite na sitno pa dodajte u ovu smesu. Ja ću za kraj malo da dodam i bibera, ovo ne morate ukoliko ne volite, pa sada sve zajedno dobro promešajte i mislim da niste sigurno pravili paprike u jogurtu, a zaista je preukusno i ovo je jedno savršeno kompletno jelo koje će vas sigurno zasititi. A zbog čega? Zato što ćemo da koristimo sada i malo, ja ovdje imam pancete ili bilo koju slaninu koju imate ili nešto drugo od suhomesnatih proizvoda, zaista možete koristiti bilo šta. Isecite ovako na sitno. Dodala sam još i malo dimljene pečenice, iseckala što sitnije i ostavila ovako sa strane. Zatim uzmite jednu malu kašičicu slatke mlevene paprike. Pa nakratko ostavite sa strane, vidjet ćete zašto nam je to potrebno. Kada su se paprike dobro ispekle, nakon nekih 20 minuta, potrebno je znači ispeći ih dobro sa svih strana. Očistite ih dobro, a zatim ih ovako usitnite na što sitnije kockice. To je zaista veoma jednostavno. Ukoliko vas mrzi da pečete u tiganju, vi možete ispeći paprike i u rerni, ali će vam trebati možda malo više vremena dok se rerna zagreje, treba će vam sigurno 30 minuta. Sada uzmite na vrelo ulje, stavite slaninu i dimljenu pečenicu i malo blago ovako prodinstavite da onako zamirišu i da se blago zapeku, a za to vrijeme papriku koju smo iseckali pečenu dodajte ovako u neku posudu pa prelijte sa onim fantastičnim prilivom od jogurta. Možete dodati 1 čep sirćeta po ukusu, vi probajte pa kako vam se sviđa ukus. Ja zaista obožavam kada dodam sirći, to je nešto fantastično. Kada se prodinstala slanina, dodajte onu jednu kašikicu slatke aleve paprike, ali na isključenoj ringli to radite. Promešajte nekih minut i ovo je spremno. Sad time ćemo da prelijemo paprike i to ono što će da taj, kako da kažem, final touch, odnosno taj predivan ukus. Ovo je zaista toliko delikatesno jelo da mislim da će vam se jako dopasti i ne mogu reći da je samo letnje, jer ukoliko
pečete paprike, napravite zimnicu, onda možete komotno da pravite ovo jelo i zimi. Odlično je i kao ručak i kao doručak, zaista je zasitno. Sad ću vam pokazati kako ja to jedem. Obično ovako uzmem jednu krišku sečenog hleba i onda premažem dobro ovako sa ovom paprikom u jogurtovim sosom i zaista je preukusno. Također možete i da drobite hleb unutra, zaista mislim da ćete se oduševiti ukusom. Pečene paprike ovako spremljene na ovaj način imaju zaista neki poseban šmek i ovo je kompletno jelo za mene i može stvarno da me zasiti. Ova količina je dovoljna za nekih 3 do 4 osobe da se zaista jako lijepo najedu i da vam bude jako fino i ukusno. Voljela bih jako da isprobate ovaj recept ukoliko niste, a pretpostavljam da niste. Ovo je inače, pa da kažem, jelo mog detinjstva, ja sam to zaista obožavala. Danas ćemo pripremati neodoljive pečene paprike, plus ću vam otkriti tajnu kako da one nikako ne popucaju tokom pečenja, pa predlažem da ostanete sa mnom do kraja videa. Prvo ćemo paprike dobro oprati i pripremite ovako, ne bi bilo loše, crvenu posadicu, pošto paprike umeju da puštaju boju. A sada ću vam pokazati i cenu, pošto su one trenutno bile na sniženju, pa koga interesuje može da pogleda. A sada prelazimo na trik. Ne znam da li znate, ali svaku papriku kada operete, potrebno je da ovako krpom dobro prebrišete i na taj način ćemo im pomoći da one tokom pečenja ne popucaju i da ostanu sočne, ukusne, baš onakve kakve ih volimo. Sada su spremne za pečenje, stavit ćemo ih u rernu na 200 stepeni. Nakon pola sata izvadit ćemo naše paprike iz rerne i svaku ćemo preokrenuti na drugu stranu. Kućom se širi toliko lijep miris paprika da ja vam predlažem da ovo obavezno pravite. Paprike su gotove, a moj predlog je da posljednjih 10 minuta obavezno isključite rernu kako bi se one ispekle da budu savršeno sočne i ukusne. Sada sam ih stavila malo na terasu da se prohlade, a onda ćemo dalje da ih pripremamo. Zato obavezno ostanite sa mnom u ostatku videa. Nakon nekih 15 minuta do pola sata, kada su se paprike sasvim dobro prohladile da ne ispečemo prste, očistit ćemo svaku papriku dobro, a zatim ćemo ih posoliti svako po svoj ukusu, ja volim to malo više. I sada ćemo dodati par čenova belog luka, to će dati predivan ukus, a vi dodajte onoliko koliko vi volite. Pogledajte kako su lijepe. A sada ćemo pripremiti 2 kašike sirćeta i 1 kašiku ulja. To je preliv sa kojim ćemo preliti ove paprike. One će biti izuzetno ukusne. Ja ih obožavam ovako spremljene. Ne znam kako vi pravite, ali ja ovako najviše volim. Preukusne su. Volim da ih jedem čak i ovako same na hleb sa pavlakom, obožavam i tako za večeru ili doručak, a naravno i svaki ručak sa njima je fantastičan. Nadam se da vam se ovaj video recept dopao, da ćete isprobati da pravite pečene paprike ako do sada niste u rerni, a ako jeste, onda se nadam da je ovaj recept bio mali podsjetnik za sve vas. Ljubim vas puno i hvala vam na gledanju.